Nekada davno, u magičnoj zemlji Ekvistriji, bile su dve kraljice sestre koje su vladale zajedno i stvarale harmoniju u celoj zemlji. Da bi to postigle, starija je upotrebila svoje moći jednoroga da podigne sunce u zoru. Mlađa je dovela mesec na početku noći. Tako su dve sestre održavale ravnotežu u svom kraljevstvu među podanicima, različitim vrstama ponija. Ali vreme je prolazilo i mlađa sestra je postala ohola. Poniji su uživali i igrali se po danu koje je donosila starija sestra, a spavali su u divnim noćima. Jednog sudbonosnog dana, mlađi jednorog je odbio da spusti mesec kako bi došla zora. Starija sestra je probala da je urazumi, ali gorčina u srcu mlađe ju je transformisala u zlu ždrebicu tame, ždrebicu meseca. Zaklela se da će prokleti zemlju na večnu noć. Starija sestra je bila primorana da upotrebi najmoćniju magiju poznatu u kraljevstvu ponija – elemente harmonije. Pomoću magije elemenata harmonije porazila je mlađu sestru i zauvek je prognala na mesec. Starija sestra preuzela je odgovornost i za sunce i za mesec. I harmonija se održavala u Ekvistriji generacijama unazad. Elementi harmonije. Znam da sam to negde već čula. Ali gde?